Lijep pozdrav svima, evo Golijata se s vama ponovno i evo ga igramo dalje. Sniper Elite trojku, na redu je drugi dio ove šeste misije. Znači, ubili smo ove tu dva one vrste topova. Sve ostalo mi je načel na sniping nest, gdje je tu negdje. Mogu sam tu dolje, jesam glup, jo, nema veze. Kako me iritira. But that spot will have good oversight. Brende, tu ostao sam ovaj lik. Ne bi se niš čudio. Malo sam tiho, nisam se, i ja sam rekao sam kao ima, kao ima ovo ono, banane, te gluposti. O boh, te tam su neka dvojica. Tog se nisam nadal. Gdje su ova dvojica, kaj ono zove tamo? I trojica isto tako. Bat, boot, bet. Shit. Tu sam mrtav ako puknem. Ne znam gdje su ovi, da pravit jednu ludost. Ludost, ludost. Ovi ću ga tu nasi da raskiže. Ovo mi je čak dobro došlo. Wir haben einen Eindringling. Da ist
Čekaj, di sam sad ovo? A, to je neki izlaz kao. Kasarine pas, tak se zove, da. Headquarters. Sad ćemo to rešiti. Ovo nemam pinganog. Sam mi rešim te trojice da mi ne bude tu. To je to, to se traži, to ubijaš ih samo i gotovo. Trap. Češ pricnut po zidu tam iza. Ovo je mrtav. A ne znam otkud su došli, otkud su svi likovi stvore, pa nije bilo nikoga, ja sam tu trčao slobodno. U tom dijelu mape i fakat. Nije došlo jedno, da nije došlo ono pojačanje. Reinforcement. Ima tu koga. Tadup. Svi ga pojela. Stvari moja dobla drita u oko, to te pita me, razbil sam u oko ko ništa. Gdje je ovaj? Need to be careful na ulazku unutra. Kakav careful, odmah mitraljez sve ih potamaniš unutra. Prije da ih ne javiš. Imam taj neki feeling da ih ne bi trebalo biti više. Okej. Nećemo ući na skroz glavni ulaz. Pošli bomo tu te nutre. Imam neki feeling da bi tu mogli dolaziti. Ćemo prvo trip mine.
tu jedan isto. Ne imam, ali to mi možda neće trebati. Not from Valen in my absence. Koliko jebene pljuci imaju to? A znači, ipak mora se ići ovdje, da. Da, ja ću se ovo pokupiti. Kad mi ne treba, kad bi bez veze ostavljalo, to je tamo. Mapa, gdje je to? Najrađe bih sad tuf i gotovo. Ovog ne bi trebali vidjeti. Oh! Svi su okrenuli, ti si vidjeli da ga nema više, smo ga cvrmiknuli ka zica. Mogu ja namamit. Was war das? Hier ist jemand. Kako se ujebo, dečko. Da ti trči za kamenjem. Ne vidi one. Ne vidiš me, ne vidiš me. E, kak sam se sad scimo zbog ovoga. Ma, pa kam vodi ova druga strana kanala? O ne, to ne vjerujem ići nikad.
Wir sind nicht allein. Jel je silent izolacija, to je ta pitam. Kako ih jebio s tim kamenjem, pa to je prejebno. Jedan će ići prema njom. To ovaj. Ne, oba dvojica. Wir haben einen Eindruck. Feindliches Feuer! Wie viele sind es? Up. Dobro, i ovog smo ubili, i ovog smo ubili, sve smo ih pobili, okej. Ovo je bilo pre easy. Dobro, malo me onaj prvi sjebao, ali... Pukam sam metak 2 za bezveze, imam još jedan 4 metka. I sad trenutno ne mogu van zbog ovoga snajperiste jebenog. A ne segne mi. Ajde, daj makni tu taj jebeni nišan odavde. Testi. Čemo mi to ovako možda moći riješiti. Odem tam dalje malo i tam pukne. Negdje, uzmem jedinicu. Ajde, zjevalica. Smireš vam tak snajperista, ne da mi mira, e. Tu ima neko. Ne, seri. Die Stellung halten!
Lasst euch nicht aus der Reserve locken! Ne mogu reloadit više, ajde idemo. 10, 9, 7, 6, 1, 2, 3. Tu imamo papire nekakve, idemo do toga. Letter to Martin, dear Martin. I'm low on ammunition. Not from safe combination. O bok te, pa di je taj cijel? Ali grob vidi. You see? Didn't I tell you? Ist vielleicht nichts, aber... Samo odi tam, tamo što ono mino. Kreta. Koja, ali imam bombe nekakve, imam. Shit! Hey,
Sad Dynamit Brenda treba zapaliti. Ajmo reći tak nije. Skoro sam sve ubio, znači. Ja bih rekao da sam ja sve to pobio, ali opet. Da. Dobro, sad smo pomaknuli, ovog bi se trebali riješiti. Vozila. To sam ti htio reći. Iskreno, ja bih se tu gore spopao, jer s gore bom poskidao. Ja mislim da mogu tako, ako se ja dobro sjećam. Sad se nešto razmišljam, ako bi mi bilo najbolje, onaj tam mi je predaleko. Sad sam skužio da se ja mogu ovdje gore popisati. Bro. Wachsam bleiben. Da, treba biti one shot kill. Na ovog, hoću se toga riješiti. Tako, bojicu barem. I relocate. Bin wohl etwas nervös heute. Ali da ovaj.
Ovako ćemo njega prvog. Ne znam uopće koliko ih točno ima, dva su gore otišla, ovi su se mislim da rasprostranili. Ovi da su otišli okolo, znači ovih četiri i još su dva gore. Sada dobro, to sve se uzme. Vapao bi se mi ovoga, okej, okay, još taj mi je jedan i ovaj dolje, Janka ga ne vidim. Ode ruka i faca. I tadam! Ljok. Treba sam staviti one mine, evo to mi poginulo. Tako je, rješimo se i ovoga, još sam vidio tamo je onaj jedan mali. Ovo pa srce pluća srce, stari moj, ovo je dobio, ne, ne. Evo i ovaj dobio gotovo. Sad prema mojim proračunima više ih ne bi trebalo biti. Tako je. Ti sam sad one dvije trip majn. Imam jedan metak. Was war das? Ajde da mi malo i ovo koristimo, kesar. Tam leti. Opa, otvorili smo konačno taj bogovi sef. To da ništa ne pokaziva. Eine eindrucksvolle Waffe. Von den Alliierten gefürchtet. Retrieve, wow, mit noch wehrhafter Panzerung und noch besserer Bewaffnung. Ne. Mapa. Oh Bog, da sam moram trčat pola mape na pola mape na pola mape. Isuse Kriste.
Serati. Da. Bez disanja, bez ičega, pa kad pukla da pukla, evo pukla njemu u glavu. Nije u ruku. Prsni koš. Neboš ti jebot nikakve devičice, sad ćeš ti da jebot sam sebe, opa, ohoho. Ovo je malo duže će biti epizoda, mislim da će biti prilično kratka misija. Nije baš koliko mi se čini. Op. Ili je? Ali evo, pokopali smo Bonera. Pa hvala dragom bogu kad je gotovo. Znači evo, gotova šesta misija, ljudi, to mi je bilo to. Znači izgubili smo frenda kojeg smo prije spašavali i sad smo u banani. Sergeant Mark 1. Kopali kompanjonera, jebamo boga, jo. Weapon parts collected. Sniper nest, zanimljivo sniper nest. Opa, 3. Aha, i dobio sam ovaj put, to je to, samo prošlo mislim da nisam dobio sve. Da, samo prošlo mislim, da to je to, ove karte, to naravno nisam našao ništa. I da, ljudi, to bi bilo to onda. Evo ga, ljudi, prošli smo, znači, šestu misiju. Ovo je bio drugi dio, da. Tako je. Nadam se da vam se sviđala ova epizoda. Ako je, bacite like, share, subscribe ili komentar. Ako nije, nemojte ništa. Pratite me na Facebooku, predložite mi igre, možete igrati s menom. Sve i jedno. Samo se javite ili bilo gdje. Na Facebooku, stranici, profilu ili tu na YouTubeu, sve jedno. Možemo igrati bilo šta se mene tiče. Ne znam za vas. I to je to, ljudi. To je bilo to. Love you all i peace!